19:40. Silazim u grad. Vatra i dalje gori. Pogledajte, dim je prekrio veći deo Pirotske kotline. Da li slobodno mogu da kažem, pošto još niko nije rekao, da je ovo veliki šumski požar iznad Pirota, na prostoru između Prisjana, Kamika i Držine. Šuma gori na nekoliko hektara, niko neće da kaže ništa. Šumski požar.